Pozdrav, nova epizodica. Evo, opet sam u kabini. Napolje vetar duva. To mi se prašumo, kao što to obično biva. E, da, ovu epizodu nazivam letnja obrada zemlje. Ili letnji radovi. Letnji zemljani radovi. Znači, postoje dva cilja zašto se ovo radi. Znači, trava kao trava nije nešto sad problem, to što ima trava ona se isušila, znači ne pravi neku konkurenciju. Znači, cilj nije uništenje trave. Nije uništenje trave u generalno. Znači, postoji samo jedna biljka, jedna trava, koja mora da se uništi, jer vino poprima miris u nju. Zvanično ime ne znam kako se zove, ali mi to zovemo kanadjani, zato što je ta biljka donešena iz, to su francuski kolonizatori doneli iz Kanade i ovdje se zapatilo. Ne znam da li to ima kod nas tamo na Balkan. To je jedna biljka, ne znam da je, tu se samo jedan. Evo, ono tako izgleda. I raste visoko na možu, metar rastu visinu. Ali sad je problem što ona ima neki miris odratan, smrdi, gorak, a užas boži. I ako ima to puno vinograd, gruđe i ne treba ni da se bere. Mislim, može da se obere, ali nikako ne treba da se meša sa ostatkom, jer može da se usmrdi. Odratan miris ima. E, znači, ta trava mora, znači, cilj je uništenje te trave. O, kanadžanke i... drugi cilj je, pošto radimo svaki drugi reda, da se malo ta površina zemlje, da se, pošto ona već ima koliko dva mjeseca kako je rađena, već je to malo utvrdnulo se, da se malo aeriše, malo da se rastrese, da bi se poboljšala ova transevaporacija vode iz zemlje. Znači to pomaže, jer kaže se da dva puta obrada zemlje je kao jedno navodnjavanje, ili jedna obrada zemlje kao pola navodnjavanja. Jer kad se ta površina zemlje razbija, onda dolazi lakše do zemlje, voda iz zemlje lakše isparava i pri prolasku ona biljka, znači ona usisava tu vodu koja isparava. Znači to se zove transevaporacija. To su ta dva cilja zbog kojih se sada uradi. I malo da se očisti, ova sova trava što je ostala između žokote, da se očisti, ali posle kad se bere, mašina kad bere, to ona zahvata puno travu, pa ugrozi ima trava. Sova ništa da ne smetali, ali nebitno. E sad, ja znači nalazim se ovdje opet u jednoj visinskoj planinskoj zoni. Ovdje ima, znači ovo je jedan hektar sira. I ovo je vam grinaš, jedan hektar, ovoga taj grinaš sira, i ono je jednoga u dno tamo, onaj poprečno što je dugački redevi, što su, to je murveder, znači to je mladi zasad, 2016. zasađen. E, i kao obično što biva, David radi sa podrivačima, ali sad ovog puta radimo sa ozbiljnim podrivačima. Nije to kao što je bilo u onoj epizodi prolećna obrada zemlje, pa sa nekim starim podrivačima, sa nekim mala krilcem. Znači sad koristimo aparat, ovaj kultivator pravi, znači novi taj što imamo, i ugradili smo i krilca. Znači ima ove špiceve, ima 7 špiceva, i dodali smo sad i krilca da vam po površini ova trava što ima da obrija, da okosi, da ne bi ništa stajalo. Međutim, ove kanadžanke, ova trava kanadžanka, znači tu je nevjerovatno, da se ću da pokažem kako ona to, kako obstaje, znači i sa krilom sada, znate, da, gledaj, vidi se kako, evo, on je ovdje jutro sprošao, i ostalo, gledaj, ima neki tvrd koren, ne možda, i to poslije će vidimo da, će prođemo, ako baš to se ne isuši, sa frezu će prođemo to da se uništi. Vidi se ovdje isto. Ima ponekad se vidi da je ostaje, ima koja je ova iščupana.
Ovo. Pitanje je da li će da se isuši. Će se isuši. Evo kako je to. Gledaj, ovo je dobar primjer. Evo, uz stabljiku i ova kanadžanka ima. I vino, u stvari grožđe ono, na površini bobica nalazi se, ovi ima, mogu se nekako se zove to jedinjenje, to je iz grupe lipida. I one mast ima tu sposobnost da apsorbuje, da apsorbuje mirise i posle se kontaminira se grožđe i vino se usmrdi, znači to ne treba se bere. E sad ovo, a kad ja sad prođem sa ovu mašinu koja čisti između čokota, ako se ovo, mislim ovo ne može, ovo je mnogo tvrdo, neće da se izvede ovo. Mora posle da prođemo sa trimerilismatiku da očistimo to ružno što ova mašina neće da odradi. Ne. I sve što sam ja ovdje sad primetio nešto, ranije godine nije malo ovo oko. Gledaj sad šta ima, gledaj ovdje. Gledaj ovamo, sve znači, ove godine prava invazija, ne znam šta se ovo, nismo mi, ranije ja nikad nisam to obraćao pažnju da se to čisti toliko. Ko je sad ove godine ovoliko to se zapatilo, ne znam. Dok ovamo u Grenaž gde je, mimo gde je na početak, koja je ova strana što je pored Sira, ali posle tamo nema, nisam vidio, ne znam, ne razumem. Znači ovde u Sira, gde je Sira ima ove kanadženke, a ovamo u Grenaž nema. Ko je to, šta je, i sve to. E što se tiče sad, što se tiče grožđa, ima dobar rod ima. Grozdovi se još nisu se još zatvorili. Očekujem sljedeće nedelje da do 15. jula mora da se vidi prvi ovo. Prva promjena boje, da se vidi. Ima, rod je solidan. Znači što se tiče roda. Dobro, sad i rod nije toliko bitan, neću to da pričam o rodu. I samo što se tiče ove moje mašine sad. Kao što obično biva, uvek neke modifikacije se vrše, mi mora da vršimo neke modifikacije. I sad sam još nešto dodao, opet je ovo neka novina. I mislim da više neću da se zeznam sa time, da se opterećujem. Šta sam ja sad ovdje uradio? Kad sam imao, u proleći kad sam radio, znači, ja nisam imao ovaj plug. Znači imao sam samo ovaj špic. Ovaj špic, on nikakav rad, on ne vrši da obrađuje zemlju. Znači on samo štiti ovaj nož. Znači ako ne iđe neki kamen ili nešto tvrdo da to on razbije. Ali međutim sad sam ja ugradio ovaj, dodao sam, ove točkove sam prebacio tamo na, oni su mi bili ovde. Znači prebacio sam ih tamo na sredinu da mi određuje u dubinu na koju ide i ovdje sam ove plugove dodao, namo plug i ovdje plug sam dodao zato što mi oni lepo i čiste i obrađuju i sad je u leto, zemlja je tvrda, nije to kao u proleći, zemlja je tvrda i plašim se da ovo ne, da ne polomim ovo, jer ono vidi se kako je deformisano, pa sam ga ja okrenuo, ono bilo je deformisano tamo pa sam ga okrenuo sad, znači ovo nema sad neku ulogu da obrađuje zemlju, znači samo čisto vrši malo zaštitu od ovo. I sad ovaj plug, on lepo čisti, lepo obrađuje, mislim da će to da bude finalna verzija. I još dodaj mi ovo težinu, jer lagano je, bez ovi plugovi lagano iskače. A dok ima se ovi plugovi, lepo je, znači dobra je težina, znači teško, nije preteško, teško je da drži stabilnost. I lepo čisti. Gledaj sad kako je to lepo očistilo. Ekstra, sam zadovoljan. Znači ja, pogledaj. U proleće nisam imao vreme da očistim. Znači ja sam čistio samo ovu stranu gde se rađira. Ova strana gde ima trava nisam imao vreme i tako ostalo. Međutim sad gledaj, ekstra se odradilo. Mada, juče je padala dobra kišica je pala i zemlja je još mokra. Za 3-4 dana... Mislim da će da bude mnogo truda. Gledaj, kako ga je lepo odradilo. Ekstra. I sad ovaj plug, kako on ide napred i on mi čisti. A iza ide ovaj nož i ovaj špic. Špic dobro, ništa ne radim, samo, ko što kažem, štiti. Nož ide i čisti. Pogledaj kako je lepo to očistio. Ekstra. Ekstra sam sad ovdje. Gledaj. I gledaj sad ovdje, nema ovaj kanadženke. Nema, negde ponegde se vidi, ali nema. Gledaj čak i ovaj trava što je suva. To zove se neki divlji ovas. Gledaj, kako ga čisti. Evo ga kanadženka, ovde jedna. Ali ona je baš pored čokoti, ne može da ga čisti.
Nema nešto kao nađem kao ovdje, ne razumijem, ne znam zašto, zbog čega. Dobro, čuti kad nema, bolje da nema nego da ima. Ova musi rad, ne mogu da go dočisne, viš, vidi se kako je. Uvijek go je na kanađen kao ovdje. David go iščupao i odras. E, ovaj grenaš, taj grenaš on mnogo pati od ova parcela. Ne znam koji je to klon. Nismo to mi sadjeli, mnogo pati od kulur, suše se u cveta, ali dobro ove godine sad dobro vezao. Ima, vidi se da je, o kulur, to sam pričao u jednoj emisiji, kulur, od cvetanje, vidi se, dosta da je sušilo se, ali ima, znači, on mnogo i ponese, on mora nešto da se suši grenaš, nije kao sera, znači kvantitativno on će da bude na isti nivo kao i ovaj, kao sira, ali je dosta izgubio u cvetu. Zbog te kulure, vidi se ovdje kako je to isušilo se. Šta je ovo? Nije li ovo crp? Ne. Nije crp. Dobro, nije poenta sad kulura, nego je poenta znači samo ova obrada zemlje. To kako ja radim, evo ga nađem kraj, kako nije moglo da ga izvade, tvrda. Ne, gledaj, to mora da, ili sa trimer, ili sa... Ili s matiku da to da očistimo. Ovo je David ovdje jutro se radilo, lepo se odradilo. Vidi se, vlažna zemlja i lepo se odradilo. Znači ovo je obrađivano u proleće i sad opet, još jedan dodatni rad. Evo ga kanadžanka. I ova kanadžanka uvek raste ovako pored čokot. To je taj kanadžanka, to je to. To je opasno za vino. Opet da se podsjetim na peču lovca iz pasa polja, što kaže, evo ga, to je taj bandit, spasa, nema od njega. I toliko, vište, jedan mali pogled odavde. Da se vidi biodiversitet i priroda, gdje se nalazimo. Znači samo taj potez od naših koliko ima hektar sira, hektar grinaš i 62-3 ara ima tamo murveder. I to je to. Znači moram samo da idem kod Davida da snimimo na njegov aparat, to je taj naš novi. Dobro, nije novi, 2015. smo ga kupili. Ali što se tiče obrade zemlje, to je znači zakon. Od to ne postoje bolje, nešto bolje da odradi. Mislim da nema ništa više šta sad, znači samo posle da mi je mali jedan video da kadar jedan da uvatim tamo kod Davida, da prikažem ovu njegovu mašinu i toliko, ajde. Evo kratki opis ovog kultivatora, to mi je zove kultivator, ili podrivači sa kojima sa kojima obrađujemo, znači kompletnu širinu reda. Znači to je na Valtru smo ga monterali. Međutim, ova Valtra lagana je, znači nestabilna je. Trenutno nemamo još jedan tek da mu stavimo napred, da to lepo prijanje na zemlju. Mada vidi što sam zaboravio. U velike gume može vodu da sipemo. I da bolje prijanja na zemlju, da se sipe voda u gume, ali je problem je napred, fali mu težine napred, ali dobro, nema veze, radi. Znači to je taj modela, zove se skarabe. Skarabe znači jelenak, na jelenak su one noge, su oni rogovi što ima insekta, i tako da on podsjeća na jelenka. Znači ovo je, što se tiče obrade zemlje, ovo ne postoji bolje. Od ovog. Ovo kako radi, znači to sve živo. Ali negdje imao vine i one kanadžanke koje ostaju. Ima poneka kanadžanka. Priča mi da već sad sam s njim završio. Nismo bili u iste parcele. I priča mi da dobro čisti. Ekstra čisti, ali ima poneka kanadžanka se provuče se. Gledaj sad ti. Znači ima ove šiljke koje mogu da se okreću na... Ovdje kad se već, ovo je već, no, negdje polovina je pohabana i okrenemo posle, ovo je nova strana, to je cela dužina koliko je, vidi se ovako.
vidi se. Tako. Ova dole, ovo dole smo radili u, kad beše, u proleće nismo radili, u prošle godine u jesen je rađena, nove su stavljene. I sad je ovo drugi, druga tura. I ova krila ima. E, i ova krila su isto, ojačana su, znači, ne znam, neki materijal specijalni, neki var. Ovo je, na primjer, obično, nega, to je obično gvožđe, ovaj. Vidi se kako se haba. E, ali ovde krilice imaju, ovo su na oba dve strane stavljeno, zato što ovde je samo na jednu stranu, ne mogu ovamo bi zakačalo, zato sam i seko da mi bude samo na jednu stranu. I ovo je od običnog gvožđa i vidi se kako se brzo haba, a ovo ne. Ovo traju neki, pa ne znam kad sam ih kupio, mora da ima 2021. Pa mora da je bilo 2017. 18. Znači, korišćene su, dosta su korišćene ovi. E, sad ova krilca, ona pokrivaju celu površinu i ona kao brijači, ona kose. Znači, ovi podrivači, oni idu u dubinu, ova krilca, ona što ostane po površinu kose travu. Ali, samo imamo ovu jednu, ovu šiljku, koja je ojačana, ne, ovi specijalni varovima. Ali to su skupe, su opasne, ovo sam ga našao na putu. Neko bi izgubio pa ga nađe, ja ga namontira kod mene. Ove obične su, ove obične beoše negde oko 11 evra, bez PDV, oko 11 evra, a ove su 50 evra, znači pet puta skuplje su ove, sa Regis, ovi specijalni varove što ima ove. To je jače, taj tvrdi materijal. E, i sad, od pozadi, ovaj, e sad ovde ovaj rotor, on, kod njega se, ovde se on podiže se i spušta se i on reguliše dubinu. Znači, ako hoćeš da ide dublje, malo on se podigne se i tako da ove šiljke idu u dubinu. A ako hoćeš da ide pliće, spusti se ovaj rotor, spusti se rotor i tako da ono grebe po mašinu. Tu se reguliše, se preko ovaj rotor se reguliše dubina. E, i sad ovde se vidi kako je ova krilca, viš, tačno kako, nega kraj gde je od ono, da on dolazi do ovde, viš. I od ono tamo prvo dolazi do ovde, znači on ovako preklapaju se. Znači on teoretski treba sve da skine, ali ovaj kanadžan imaju tvrd koren i ponekad provuče se nekad, znači i pored ovo uspe da se provuče. Inače ova druga trava kaže da bi da sve dobro ide. Znači, zemlja je vlažna, tako da je lepo se obrađuje. I sad ovo je veoma težak je ovaj ram. I on dobro prijanje. Samo kažem, malo kad bi bio teži ovaj traktor, lepše bi bilo, jer igra dosta ovaj prednji kraj šeta. E, najbolja stvar kod ovog skarabeja su ovi federi. Znači, on ovi federi su dobri zato što kad dođe na nešto tvrdo ili na neki kamen, on odbaci ga. Znači, nije kruta veza. Nije kruta veza. I ovde sad mogu da se, ovo može da se izvlači ovde. Žirira, znači ovo je za vinograd od 2 metra napravljeno. Ovo je ovako postate za 2 metra. A nega sad ovaj vinograd koji imamo ovde, ova sira, ova stara sira, ona je 2,50 i ne može dobro da ga odradi. Znači, ostane 20 cm sa strane, zato mora da se ide u dva smera. Sad ovo bi moglo da se izvuče ovde, da se napravi razmak, ali kad bi ga izvukao, ono će, ovde će da mi ostavlja. Kad bi ja sad izvukao ovu bočnu, ono će mi ostavio ovde razmak ovde, tako da nema smisla da nema smisla da ga otvaram. Ono bi sad trebalo, ne znam da li ovde može, ne može ovde da se ugradi. Ovde bi mogla da se ugradi još jedna dodatna, tako da, ali ništa ono mu ne koriste pošto da ima. Ne može, ovo sa 7 šiljke. Trebalo bi 9, za 2,5 metra širinu vinograda trebalo bi da ima ove 9 ove šiljke. A ovo je sa 7, radi se za 2 metra. I to je to. Znači, mislim da nema ništa. Nešto da sam zaboravio. Ako baš sam nešto zaboravio, u opisu ja će napišem. I to je to. Ništa je. Umoran sam. Nemam kuću se. Ćao.